Štark areni sa jednom crno-belom porodicom i majicom. Im piše: moj tata voli Partizan i mama voli Partizan. Su sve vaše deca? Znači, 3 dece i 1 na čekanju. Mama, orden, čestitke i svaka čast. Hvala. Čija je ovo ideja? Tatina ideja. To je bilo kad su bili oci, poklon za vezivanje. Predstavite nam se i kažete odakle ste. Anastazija Marin iz Nemačke. Ilija Marin, Sivac, Nemačka. Koliko dugo navijate za Partizan i kako vam se sve ovo čini u areni? Ja navijam od kad sam sa njim. Znači, pozitivno je djelovo na vas. Pozitivno, da, pozitivno naravno, sve pozitivno, da. Jel slušaju klinci? Odlični su, najbolji. Prinova, jel mrda dole još? Mrda, eto. I počela da navija? Da, počela. Mama, svaka čast, samo nastavite tako. Tata, koliko dugo za Partizan navijate? Otkad znam za sebe. Imali nekog ljubimca iz neke generacije, košarkaš, fudbaler, neki trener? Dule, njegova generacija, cijela sa Final Fora, da. A ti, momčino? Koga navijaš? Kako se zoveš, za koga navijaš? Ajde, za koga navijaš? Kako se zoveš? Partizan. Stefan Marić. Mija. Jel ti lepo na utakmici? Da. A ti, momčino, pogledajte kamera, tamo. Ognjen Marin. Svaka vam čast svima da vas što češće viđamo ovde. Mama pogotovo, bravo. Je naš pobednik i on osvaja dres. Završen.